Danas idem da vidim razliku između McDonald'sa i Burger Kinga. Imao sam jedan peh, zabio sam drona, tako da će ovaj videoklip da bude malo skuplji nego što sam planirao, pošto je ovo sad treći dron, odnosno drugi dron koji sam pokvario. Prvi mi je potonuo u more prošle godine, drugi sad sam zabio u McDonald's restoran, tako da Burger King sam snimao sa zemlje, nisam imao dron, pošto neće da poleti, neki mu je đavo mora u servis, da vidimo da li može da se popravi ili ne. Dobrodošli u novi video, subscribe, like i share. Pre toga idem samo da pogledam u jednu prodavnicu, ovdje izašao je novi MacBook Air 15 inča, pa me zanima, pošto u Srbiji izbjegavam uopšte da kupujem tehniku, zato što kupim jedan, platim dva, a ovdje kupim jedan, platim pola, da ne kažem upola cene, ako nabodem neku dobru akciju, ili uglavnom minimum 500-700 evra je ušteda, bar za MacBookove, ne znam, za ovo ostalo. Mnogo smo bre skupi, mnogo skupi. Preuzmite aplikaciju sa našeg sajta, da bi ja mogao da snimam ove videoklipove i da kačim na YouTube. Naravno, finansiramo se iz budžeta Radija Košava, iz marketinga, deo sredstava ide i za YouTube kanal, odnosno za mene. Idem autobanom u Nemačkoj, što mi se dopada, zato što može jako brzo, neograničeno u stvari, da se vozi. I ja volim brzo da vozim i volim da sam u regularnim okvirima. Big King, ovo je Big King, a ovo je cheeseburger. Cena 6,98. Imamo meku, klasika, ovo je Big Mac, a ovo je cheeseburger. Cena 7,58. Znači, ova dva 7,58, a ova dva skoro 7, 6,98. Aj sad da otvorimo Big Mac, Big Mac kao Big Mac.
To je Big Mac, hajde da ga uporedimo sa ovim Big King iz... Ovo je Big King, ovo je Big Mac. Nima li ima razlike? A ovo je cheeseburger iz Burger Kinga, ovo je cheeseburger iz Maca. Cheeseburger iz Maca, cheeseburger iz Burger Kinga. Čini mi se da su identični. Ovde Big Mac, Big Mac klasika, ćemo da vidimo. Unutra dve pljeskavice. I u ovome su dve pljeskavice, ima i luk. U 80% su identični, moja neka ocena, s tim da ove dve pljeskavice u Burger Kingu nekako mi je meso drugačije u odnosu na Big Mac. Hajde da probam cheeseburger iz McDonald'sa. I cheeseburger iz Burger Kinga. Three, two, one. Opet identična priča. U 80-85% su identični. Ali ovih 15%, da kažemo 20% razliku čini meso. Meni je iskreno ukusnije meso u Burger Kingu, mada navika je čudo. Suma sumare, Burger King ispao jeftinijim i 20% bolje meso. A Mac je ispao skuplji i 20% lošije meso, mada realno nećete pogrešiti ako budete jeli i u jednom i u drugom. Pozivam vas da zapratite ovaj kanal, da preuzmete besplatno aplikaciju Radija Košava. Ukoliko imate mali biznis, posjetite Radio Košava kroz oglašavanje. Imamo stvarno odlične uslove za reklamiranje i vodite račun, imamo broj ograničen reklamnih pozicija. To je to, mi se vidimo u sledećem videoklipu. Ćao!